Članica gradske opštine SPS-a koja je deo vladajuće koalicije u Srbiji, Ana Grozdanović, najavila je osnivanje foruma za zaštitu muškaraca. Prema njenim rečima, muškarci u Srbiji su ugroženi i, kako je rekla, žene su preterale u oduzimanju uloge muškarcima. Da li je baš tako? O tome danas razgovaram sa mojim gostima, s pisateljicom humorističkih knjiga za žene Milijanom Barjaktarević i poverenikom za Hilandar i teologom Milošem Stojkovićem. Pitamo i vas, dragi gledalci, da li su muškarci u Srbiji ugroženi? Imaćemo i anketu, pa ćemo čuti i šta su rekli naši sugrađani. E sad, da čujemo prvo vas, da krenemo odmah od glavnog pitanja. Jesu li žene preterale u oduzimanju uloge muškarcima? Milijana, šta vi kažete? Dobar dan svima. Konkretno, ja bih rekla, ja jesam. Tako da, s obzirom da imam komunikaciju sa jako velikim brojem žena koje su slične meni i koje me prate na mojim društvenim mrežama, ja mislim da mi jesmo preterale. A ko je za to kriv, zaista ne znam. Znate, ja kažem, kad bi žene ukinule tradiciju, onu neka ja ću, ne bi bilo toliko nesposobnih muškaraca. Mislim da se mi možda više i trpamo sve da rešavamo i sve da radimo i čak i one muške poslove nego što bi trebalo. Zašto to radimo sebi, verujte da ni ja više ne znam, ali da preterujemo u preuzimanju uloge i muške i ženske, pa smo sve to sebi nabacili na leđe, pa više ne znamo kako i gde udaramo, da to smo preterali zaista. Gospodine Stojkoviću, što vi kažete? Pomaže Bog. Bog vam pomogao. I hvala vam na poziv i što ste pokrenuli ovu temu. Ja danas ne govorim kao poverenik Hilandara, već kao teolog u svoje ime i naravno izneću stav. Jesu žene preterale, jesu, mogu slobodno da kažem da jesu, ne kažem i ima, verujte mi, iz prakse poznajem mnoštvo muškaraca koji su žrtve u brakovima svojih žena, ima takvih slučaja, nisu, neki će sada reći da su redki, nisu redki. Ili imate neki primjer odmah da podelite sa nama? Imam, apsolutno. I hoću da vam kažem da je problem u sistemu vrednosti. To je suština. Mi u Srbiji imamo, mi smo, znači svaki treći brak nam je razveden po proseku. Svaki treći brak je razveden u Srbiji. Zašto? Zato što ne shvatamo suštinu braka. Pazite, brak niti je uživanje samo, niti je zaljubljenost samo, niti je nešto gde se govori samo o pravima, a nigde o obavezama. A ko ne shvata, izvinite, muškarci ili žene, ko to više ne shvata? Generalno, sistem vrednosti je poremećen iz Evropske unije, te takve, u kojoj ima mnogo dobrih stvari. Mi prihvatamo mnogo nakaradnih stvari koji nisu deo naše tradicije, deo naših običaja. Danas je u Srbiji sramota reći da smo ponosni na to što želimo patrijarhalnu porodicu. Vi kada kažete želimo patrijarhalnu porodicu, znači koja nas je vekovima održala, odgajala, pa kako su rasle vaše bake, kako vaša majka, kako, znači u najtežim vremenima kada nije bilo ni fabrika, kada, razumete, to nas je održalo. Nije samo žrtva. Znači, nije samo žrtva neprestana. Naravno, da svaka žrtva je iz ljubavi, iz privrženosti nekoj osobi. Moramo da shvatimo. Dakle, odrekli smo se pravih vrednosti, odrekli smo se svetosavskog puta i puta vladike Nikolaja, oca Justina. Prihvatili smo lažne učitelje za prave, znate. Pa šta, pa smo se posvađali sa mužem ili muž sa ženom. Odmah, to su moja prava, pa odmah se odlazi iz kuće. Nema trpljenja. Nema trpljenja. A zašto? Zato što nema vere. Zato što smo se od Gospoda udaljili. Šta kaže Gospod? I čemu nas uči naša sveta pravoslavna vera? Ili druge vere uče isto. Dakle, da dvoje u braku, znate, mi kada dođemo na venčanje, ja to stalno govorim, samo gledamo kako ćemo da se obučemo, koju ćemo suknjicu ili koje odelo, koju kravatu mi muškarci, da ne bude da diskriminišemo. Dakle, podjednaka je odgovornost. Znate, a niko ne sluša šta se tamo govori. Dvoje
postadoše jedno, kaže, i odvoji se žena svoja od majke i oca svoga, odvoji se i muž od majke i oca svoga, i spojiše se i dvoje postadoše jedno. To su sada, to je jedno biće pred Bogom. I oni moraju jedno za drugo da daju sve. Znači, taj brak je svetinja koja mora da se sačuva i da se spasi. Evo samo Milijana ima pitanje. Izvinjavam, gde je granica trpeljivosti? Kada i dokle može neko da trpi? Ako se postavi sistem vrednosti kakav treba, dakle, ako žena ne želi da preuzme ulogu muškarca, o tome se radi. Znači, postoje neke stvari koje su... Ali kako da ne preuzme ako mora da preuzme? Šta ako se muškarac pretvara u žensku? A šta ako je, kao što ste vi kazali, da često, evo, vi ste sami kazali, vi preuzimate, sami ste priznali... Ali zato što je muškarac nesposoban. Pa zato što je muškarac nesposoban. Probajte da, dajde da probamo. Izvinjavam se, časim decima, ali... Ima i tih slučajeva, ali verujte mi, to su pojedinečni primjeri. Ima mnogo nesposobnih muškaraca. Šta žena da radi? Pa ne možemo svi oboje da legnemo i da dignemo sve četiri. Ja vam govorim, gospođo, ako ste me shvatili, ne krivim žene samo. Ja kažem, i muškarci... Ko će da radi? I muškarci. I muškarci danas, nažalost... Hoće da podiže decu. Samo malo, molim vas. I muškarci danas ne shvataju ulogu šta znači biti pravi muškarac. To znači da se žena osloni na muškarca. Često i muškarci ne shvataju koliko je ozbiljno biti otac, koliko je ozbiljna uloga biti suprug. I ja ne kažem, znači generalno i kod muškaraca i kod žena se sistem vrednosti je poremećen. Mi smo krenuli, mi smo bogati, slava Bogu, imamo sada i fabrike i zemlja nam se, Bogu hvala, razvija, ali džaba je sve to ako mi sebe svakoga dana iznutra ne menjamo, ako se ne trudimo da budemo bolji, bliži jedni drugima, i bliži Bogu, ako našu decu dok radimo, dok se trudimo, vaspitavaju reality programi, molim vas. Znači, verujte, odite vi sada, ja sam radio anketu u Valjevu, pazite, u Valjevu, gradu koji je uvek bio tvrđava, onog tvrdog pravoslavlja. Znate, tamo kada pitate ko je neka reality zvezda, neka tamo matora, svi znaju. Pa evo, a kada pitate da nabroje dela vladike Nikolaja, reći će vam jedan ili dvoje učenika. Tu je problem u sistemu vrednosti. Problem je što nas neke lažne produkcije vaspitavaju, neke lažne vrednosti. Pričat ćemo još gospodine Stojkoviću. Šta ćete, problem je u tome što majke treba da uče svoje ćerke, a očevi svoje sinove, da je brak svetinja, da kada se udate, gospođo, nema više mama i tata, nego smo mi, porodicu čini muž, dakle muž i žena i njihova deca. Razumete? A svi ostali su, pa čak i roditelji, najbliža familija. Pričeći, ne možete za svaku Milijanu svađu da trčite kod mame, a onda mama kaže dođi ćerko, pa, ili tata kaže dođi sine, ne postoji, nema žrtve tu, u svakoj braku ima trzavica. Ostali ste nam duži sada i primere, ali o tome ću malo kasnije. Evo samo da uključim malo i gospođu Milijanu u razgovor. Da li se u Srbiji dalje u kući poslovi dele na muške i ženske? Se vratimo malo bliže. Da li se i dalje? Pa da. Ja opet kažem, ja sam neko ko je sada sam i sada radim i muški i ženske poslove. Prosto sam onako, šalim se, niće mi brkovi na kraju. To je kad si samohrana majka, pa preuzimaš ulogu i muškarca, jer prosto imam kuću, dvorište, garažu, auto, razumete, alat. Ja sam tu sada i muškoj i ženskoj što se tiče toga. Ali generalno mislim da žene više vuku. Nažalost, ja bih voljela da smo u tome i da smo patrijarhalne porodice, zaista tradicionalne, i da muškarac ima zaista svoju ulogu u porodici i da bude model sutra svom sinu kao neko ko je pravo
pravo muško i da žena bude pravo žensko, ali kada to nije tako, onda se ljudi razilaze. Opet sad se vraćamo na ovo, ili ne može žena da podnese da muškarac nije dovoljno muško, da može da se osloni na njega, da može da računa na njega i da očekuje od njega da bude ono što treba da bude u porodici. Da. Tako da se tu dolazi do tih mimoilaženja i statistika, nažalost, razvoda. Pošto nam je tema ugroženost muškaraca, jel mi možemo da govorimo o nekoj ugroženosti muškaraca, pa, s obzirom kako? Na to da imamo statistiku koja govori postoji o porastu nasilja u porodici, o ubistvima žena i sl. Postoji neka statistika da ima slučajeva gdje su muškarci zaista ugroženi i gdje su žene, što bi rekla mi žargonski, aš daje, gdje maltretiraju muškarca psihički, pa pretpostavljam da postoji i fizički primjer i sigurno ima ih i to je zaista strašno. Ali da se vratimo na početak, znači mislim da je bilo kakvo nasilje nad bilo kime i nad ženom i nad muškarcom i nad decom i nad životinjem, mislim sad da ne širimo temu, nasilje ne sme da postoji. Ljudi, rešavajte to sa savjetnicima, sa psiholozima. Idite kad vidite imate problem da želite nekog da ugrozite fizički, psihički, maltretirate, porazgovarajte sa nekim. Postoje toliki stručnjaci. Sve samo ne nikakvo maltretiranje. Znači, maltretiranje podrazumeva možda psihički, ja sam preživljavala i psihičke, maltretiranje, tako da kažem, ne znači samo da je udarac ono što je nekom prekipilo pa te udario, pa je to samo jedan udarac, to neko pa pređe preko toga. Postoji mnogo duži periodi psihičkog maltretiranja koje neko trpi. A zašto? To treba pitati psihologe, psihijatre. Mislim, i na kraju krajeva, ni ulaziti u brak sa nekim ko nije psihički stabilan i za koga možete da predvidite da će vas možda maltretirati. Mislim, to stvarno. E sad, da čujemo i vas, gospodine Stojkoviću, kada su u pitanju primjeri, ovi loši primjeri koji upravo govore o tome da su muškarci u određenom broju slučajeva i žrtve. Apsolutno. Evo, ja ću vam navesti, naravno, opet naglašan, ne želeći da na bilo koji način diskriminiš i negiram da postoji nasilje i nad ženama i za svaku je osudu svaki vid nasilja. Ali evo, vi imate, na primjer, neću sada da pomenem grad, jer ovo mala su mesta, svi se znamo međusobno. Dakle, vi imate u provinciji u Srbiji, poznajem čoveka lično, razgovarao 10 puta sa njim. Pazite, čovek u braku preko 20 godina i u jednom trenutku njemu žena podnosi zahtev za razvod braka, dovodi na sprat kuće, tvrdeći, a to je kuća koju je sagradio njegov deda, otac, oni renovirali, pa na sprat kuće dovodi svog ljubavnika i tvrdi svom mužu da deca nisu njegova. Proveri se DNK analizom, zaista se utvrdi da deca nisu njegova. I sud donese odluku da ona ima pravo da živi u toj kući. Pazite, to su, a to je to što nakaradno iz Evropske unije sve prihvatamo. Pa mi smo narod Svetog Save, znate, jedan naš manastir je stariji od svake njihove ulice tamo. I ne trebamo po svaku cenu, ali to su ti evropski zakon. Sada gdje ste sa tim čovekom u kom ste? I taj čovek, nažalost, pazite, čovek je pao u depresiju. Zamislite da ti neko dođe sa ljubavnikom u kuću. Dobro, ali onda pričamo o jednom primjeru. Koliko je takvih primjera? Imate mnogo, evo imate drugi primjer. Isto sam razgovarao sa čovekom. Znači, čovek koji živeo sa ženom. A znate koliko ja žena takvih znam koje su izbačene? Sve razumemo. Znači, ja nisam ovdje govorio, tražili ste primjer muškaraca. Dali smo. Znači, opet naglašavam, i sa jedne i sa druge strane postoje, i sa jedne i sa druge strane ih treba osuditi i treba težiti da do takvih primjera ne dolazi. Ali pošto je ovo tema, dakle, ja sam se ogradio odmah. Evo, imate čoveka za koga sam optuživan, jer sam odlazio na suđenja ta. Pazite, imate čoveka proteranog sa Kosova i Metohije, Zuvić porodica. Evo, on se neće ljutiti da ga pomenem. Dakle, proteran, kuća spaljena na Kosovu, uništeno se, otišao čovek u inostranstvo na po 3 mjeseca da zaradi za kuću. Žena dovodila ljubavnika u stan, pravili su žurke pred decom.
I pazite, i taj čovek i takva žena optuži za psihičko maltretiranje, odaju optuži muža. I onda je bilo, i onda neku decu dodele njoj, neku nje, mislim, to samo da ne bi te evropske konvencije kršili. Teško može utvrditi. To je teško, jeste, ali vam kažem da postoji i žena, postoje i žene koje zloupotrebljavaju te slobode i prava. Danas ne možeš ni da podvikneš nekom kad dođe do začkoljica, to je normalno, odmah pozovu policiju, psihičko nasilje i udalje čoveka ili ženu ili muškarca, nebitno, na 30 dana od kuće. Znači, to su, i od dece. I od dece. To su stvari koje su nedopustive. Lako ćemo da se udaljimo, dajte da se zbližimo. Mi kao društvo i naše institucije moraju svakog trenutka raditi na tome da po svaku cenu spajaju ljude. Ne po svaku cenu, ali da teže ka spajanju. Lako ćemo službeno da se razdvojimo kome pripadaju deca. Znači, srž porodice je važan, suština je bitna, a čini mi se da i suviše malo ulazimo u suštinu, više se bavimo formom, formalnostima, tačkama, odredbama, a nikako zaštitom te svetinje koje jeste brak i koje jeste porodica. Znači, trebamo sebe da promenimo malo, svako na svoj način, da shvatimo ozbiljnost braka, da shvatimo na kraju... Pa to onda znači da ne treba svako ni da ulazi u brak. Tako, na kraju krajeva, ako ne bude, ako ne možemo da se raziđemo kao ljudi, znate, vrlo je teško, meni je nerazumljivo, evo imamo lične primere, dakle, meni je nerazumljivo da se dvoje razvedu i da onda preko Centra za socijalni rad viđaju decu u nekim prostorijama tamo. Umesto da, znači, dete ne sme da oseti. Ali evo, predložila je nešto Milijana, ne znam kako ćete vidjeti to gledati. I Ana, gospođa ili gospođica Ana iz Niša je u pravu da postoje i muškarci koji su žrtve i čak postoji. Nije ona prva. Vi u Ćupriji imate otvorenu sigurnu kuću za muškarce. Vodi je gospodin Dušan Trifunović. Evo, možete da ga pozovete u emisiju. Postoji, dakle, sigurna kuća za muškarce koje žene protiv... Verujte, kad izađe čovek, kad ga izbaci iz kuće, udalje ga na 30 dana, mnogi nemaju gde da odu. Da, Milijana predlaže probni brak. Znate kako, probni brak kao institucija ne sme da postoji, to se kosi. Ja sam imala probni brak, živeli smo pre braka u probnom braku. Znači, sve ono što je proba treba da se pre čina braka utvrdi. Znate, zato postoji crkva, ima i predbračne ispite. Kažite mi nešto samo o... Dakle, samo da završi. Kako izgleda razvod u crkvi, to ako može da objasni. Crkva iz takozvane ekonomije, znači snishodljivosti, nekog razumevanja da ne može da se održi brak, dozvoljava za ljude koji nisu u svešteničkom činu, dozvoljava i drugi brak. Imamo anketu. Evo, nastavit ćemo priču, samo da čujemo anketu što su rekli naši sugrađani. Evo, samo jedan trenutak anketa da čujemo zajedno, pa ćemo da prokomentarišemo još i to. Da li mislite da su muškarci ugroženi u društvu? Mlađi u odnosu, kom odnosu? U odnosu na žene. Pa mlađa populacija da, ova naša generacija ne. Ne. Zbog čega to mislite? Pa zato što su danas žene, mlade devojke, dosta slobodnije u odnosu neku našu generaciju, pa onda zbog toga. Nikad nismo bili ugroženi, nećemo ni biti. I poštujemo ženski rod, tako treba da bude. Ne. Zašto bi bili ugroženi? Pa nisu ugroženi, ali su zapostavljeni. Žene su preuzele primate u svim segmentima ovoga društva. Ne mislim, što bi bili ugroženi, šta im fali? Ne mislim da su ugroženi u društvu. A žene? Više su žene ugrožene. Žene su uvek ugroženi od muškaraca. Uvek. I jesu, moram vam priznati, jesu. Šalim se, zavisi kako se gleda, neko jeste, neko nije. Tako da... Šta mislite, ko jeste i zbog čega? Pa zavisi kakav mu žena. To je najbitnije. Kakvu ženu izabereš, tako ti je. To je to. Evo, čuli smo šta kažu naši sugrađani. Možda se žena izvitoperi. Šta kažete, Milijana? Pa može žena, svaki partner može u toku
života sa nekim da se promeni umeđu vremenu. Što kaže, izabro si. Pa jesi izabro, ali se on zbog nečega ona promenila umeđu vremenu ili se on promenio umeđu vremenu. A treba se truditi da to korigujete. Pa tek onda, ako baš ne može, ako dolazi do baš velikog maltretiranja, onda se raziće. Ali ne možete, danas razvodi se, verujte mi, dešavaju u Srbiji zbog sitnice. Ja sam imao slučaj, moje komšije, moji prijatelji dođu i kažu zašto se, pa hoću da se razvedem od njega, zašto hoćeš da se razvedeš? Pa nije me vodio 3 godine na more. Pa čekaj, da li je to pa normalno? Komšinicu jesu. Pazite, da li je, nije me, pa o tome se ili ne mogu, pa on, ne, on mnogo radi, on, pazite, sistem vrednosti, sve je to u sistemu vrednosti. Ali znate kako, jeste, to je činjenica. Da li je po vama razlog zato što nije išla na more tri godine to da se razvede? Ne. Pa molim Ma, vas. Ne to, nego, pa ostavila bi ga pri prvom iskušenju. Onda, tako. Mnogo mora da se radi da bi se moglo preživeti danas u Srbiji. Dobro, znači. U tome je problem. I tu se ugrožava porodica. Jer otac ceo dan radi, nije kući. Majka ceo dan radi, nije kući. Gde je porodični ručak? Kad se oni sastaju? Kad se vide? Kad se druže? Kad imaju zajedničke izlete? Verujte mi, što se toga tiče... Puno mora da se radi, da bi se moglo da zaradi sada, za osnovni život. Molim vas, ne bi se... Jest, sada se... Ugrožena ranije porodica je bilo, zbog toga. Danas, znate koliko danas... Milion... Ne može čovjek... Nekad se radilo do 3. Ljudi... Sećate se? Ne, ja se sećam, ali vam kažem sada... I... Nismo više Srbija na kolenima. Sada Srbija, u Srbiji se živi, ja garantujem, bolje nego u mnogim delovima Grčke danas. Dajte, molim vas. Veru, ja vam kažem iskreno. Pa koliko dobijate za treće dete novca? Znate koliko? Milion dinara. Nekada je bilo 50.000 dinara. Ja znam da sam za drugo dete nisam mogla ništa. 450.000 dinara dobijate. Da kažeš šta možda kupiš za drugo dete. 100.000 za drugo dete dobijate. Za prvo dete dobijate 100.000 dinara od lokalne samouprave, 350.000 dinara od države. Za drugo dete još više. Za treće dete milion dinara. Pa da, ali jednokratno. Ali pazite koliko košta... Dajem primer. Nekada nismo dobijali ništa. Šta su naš... Da vas pitam. A šta su naše majke i bakiš? Pitajte vašu baku, koja je rodila sigurno 3, 4, 5 dece. Pa šta je dobila bila, tada? Pa sirotinja. A ne, a moj znači, otac nije, je bio... Ne radi se o parama. Ne, mi, verujte mi, ako nemamo sistem vrednosti ispravan, možemo da imamo i 5.000 evra mesečno. Bićemo još u gori. U redu je, nije sve poludećemo, u novcu, još, ali ne možete bez novca živeti. Ne možete, ne možete, ali kara, nije ne nova, kupiti ali nije, nije novac... Ceo dan rade ljudi. Gde nije je onda tu novac, porodica? Nije novac. Opravdanje za nerađanje. Nikako ne sme biti opravdanje za nerađanje. Ma ne. Gde ima za dva tanjira, imaće bar i za treći. Da, ali upravo znači, tanje... Veri, budite sigurni. A gde su patike? Ako želite, pa ako želite da kupite, e to je problem, molim vas. Jer hoćete da vaše dete nosi patike od 200 evra, jer hoće roditelji da kupe mobilni dete koje ima 6 godina, da ima skupi mobilni telefon. Ne, ne. To nećete vi i ja, ali 90% ljudi, nažalost, tako razmišlja. Znači, zato vam kažem, sve je ja u sistemu vrednosti. Ja tvrdim da se ceo dan nema radi, da se zaradi. Opravdanja za nerađanje. Radi će, elementarni ako život. Žena razume... I zato se i ako, raspada porodica. Ako žena razume... Jer nisu zajedno muž i žena, ceo dan rade. Ja vam tvrdim to. Ja vam kažem, moja baka je izrodila 5 dece... I radila je čitav dan, i deda je radio čitav dan, i naučili su nas i znali smo kako da se poštujemo. Ma, gotovo je to, pa nekad. Ajde vidimo rezultate glasanja. Nekad smo gledali Branka Kockicu, sad gledamo. Da vidimo rezultate glasanja, mi smo pitali... Pa treba... Muzički tobogan, Branka Kockicu. Vratimo Branka Kockicu. Tako je. Okej, gospodin Staković, samo da vidimo rezultate glasanja. Da smo ponosni na patrijakalnu Srbiju, a ne na ovu Srbiju nakaradnu parova, farme i ne znam čega još. Vratit ćemo se priči, samo da pogledamo kako su glasali naši gledalci. Mi smo pitali da li su muškarci u Srbiji ugroženi. I sad ova statistika poprilično nas je šokirala. Da je reklo 86% gledalaca, a ne je reklo 14%. Evo, hoćete da prokomentarišete samo kratko ovo? Ja ne verujem više vremena. Prosto u taj uzorak, ali dobro, ajde, neka bude. 86% gledalaca rekao da su ugroženi. Verujte, ljudi. Vi verujete u ovo? Ja verujem apsolutno.
Dakle, ne verujem da je baš 86% ugroženo, ali procentualno mnogo ima muškaraca, kao što ima i mnogo žena koje su ugrožene. U nekom razdoblju unazad godinama da je nekih 18% muškaraca u odnosu na ugroženu ženu. Znate, ja sam imao slučaj jedne intelektualke u Srbiji, pošto tražite primere. Da, samo kratko. Jedne, dakle, profesorke žene koja kaže svojoj ćerki: sine, mi ćemo njega kod advokata, pa dobro, često tako majke od milošte zovu svoje ćerke, mi ćemo njega kod advokata, a ti dođi kod tvoje mame, tu te čeka stan. To je svaki milion primjera možete da nađete u Srbiji. Treba da se odvoje. Odvajanje od primarne porodice. Zato što dvoje postaju jedno. Znači, sve je u sistemu vrednosti. Vratimo se Vladiki Nikolaju, ocu Justinu Popoviću, vratimo se suštini braka. I neka to bude naša poruka za kraj. Neka to bude poruka za kraj, onda neće biti ni sa jedne ni sa druge strane ili će u znatno manje biti žrtava i nasilja. Hvala gospodine Stojkoviću, Milijana, hvala i vama na ovom dinamičnom bratskom ruhu.